lepa žena u ružnom šanku, osuđena da toči piće, kuva kafe, služi goste, uvek dosadno iste, kojima se život svodi na čekanje života između dve ture točenog koje će ona da im donese. Na tom poslu je kratko, a to kratko nikako da se završi. Godina četvrta, možda peta, ko bi ga znao? Čeka nešto bolje. Čeka nekog boljeg. I ne silazi joj osmeh sa usana, a samo ona zna koliko se bola iza njega skriva. Najradije bi negde da ode, promeni državu, zanimanje, život, ali uhvaćena u zamku mnogo čega, što nikako da prođe. Nema gosta koji nije bacio oko na nju, kao da je u izlogu, a ne na privremenoj robiji. Kakvih se samo priča naslušala, obećanja. Nekad otvorena, nekad zatvorena, nekad srdačna, nekad besna, a sve češće prazna od umora i rutine. Kada bi negde, bilo gde, samo ne više tu, samo to, što bolje, nikako da dođe. Nije tako zamišljala život, nije tako zamišljala svet, ljude, sebe. Očekivala ljubav, nije se desila. Očekivala bolji posao, nije se desio. Očekivala mnogo šta i desilo se, ali ne i ono što će da je ponese kao nekad, dok je još sanjala i maštala kao devojčica. I dalje je devojčica, po duhu i liku. Ali godine govore nešto drugo i hoće nešto drugo. Ona neće, ona se ne da. Pitanje je još koliko će moći tako. Kada sam gostovao u njenom gradu, nije mogla da dođe. Radila je. Umesto ona mene, našao sam ja nju. Doneo knjigu i ukrao je na pola minuta. Dovoljno za zagrljaj, dovoljno za osmeh, dovoljno za ništa. Onda sam otišao, a ona je ostala. Da radi bez bolovanja, slobodnog dana, preiscrpljena. Kada ponovo dođem, jednom, nekad, bojim se da će ponovo pronaći tamo, ako je umeđu vremenu neko ne ukrade i sačuva od svega, ili uvuče u nešto gore. Želim joj sreću, iako nekad mislim da smo mogli da je nađemo zajedno.